Pozdrav svima, javljam vam se sa svog radnog mesta u Peris Digital Studiju zato što sam izuzetno, da kažem, ponosan i presrećan jer smo pustili u prodaju seriju čestitki koje smo sami lično proizveli. Znači ja sam odradio dizajn i štampu čestitki, dobro, ostale kolege su naravno učestvovale. Žene iz prodaje su davale sugestije i ideje o motivima koji se najviše traže i ostatak ekipe je bio zadužen za sečenje, savijanje i tu neku, da kažem, finalizaciju, finalnu doradu. Pa evo, ja bih vam pokazao neke od čestitke koje smo uradili i koje su od sada u prodaji i koje ćete moći da pazarite. Recimo, evo, sad što je aktuelno, naravno, srećna Nova godina. To, recimo, ova čestitka ovako izgleda. Ne znam da li možete lepo to da vidite. Fina jedna, baš onako elegantna i lepa čestitka za Novu godinu. Imamo takođe varijantu u 3D varijanti. Ne znam koliko to može da se vidi na snimku, ali mislim da može da se primeti da postoji neki efekat. Naravno, lepše uživo kad se vidi. Isto jedna novogodišnja čestitka, predivna, lepo, da kažem, dizajnirana i još dodatno sa tim 3D efektom koji je stvarno moćan, no to morate videti uživo da biste im poverovali. Onda zatim, recimo, ova jedna čestitka za punoletstvo, koja takođe ima taj 3D efekat, koja je meni posebno ovako nešto draga, zato što je toliko jednostavna, a toliko elegantna i fantastična. Onda imamo dalje još jednu čestitku za 18. rođendan, poprilično ovako interesantnu i elegantnu, takođe sa 3D efektom. Ima ih naravno i u verziji bez 3D efekta. Onda imamo, recimo, čestitke za male bebce, srećan prvi rođendan, naravno da biste čestitali nekoj bebici prvi rođendan. Sad pokušavam da nekako namestim da to kamera izoštri. Lepo to ovako izgleda, znači kompletna čestitka. Predivno, lepo. Nije što sam ja radio, ali je zaista mislim da su ove čestitke predivne. Onda, recimo, imate ovako neku čestitku koja može da bude univerzalna. Zašto nećeš da izoštriš? Evo ga, ovako. Koja može da bude univerzalna kao, recimo, ljubavna čestitka, koja može da se pokloni za dan zaljubljenih ili za neku bilo koju drugu priliku, tipa rođendan ili šta god, da poklonite nekoj voljenoj, dragoj osobi. Kad već spomenuh dan zaljubljenih, za one koji ne slave dan zaljubljenih nego Svetog Trifuna, imamo i ovako nešto sa šampanjcem, to jest vinom. Znači, jedna univerzalna čestitka koja može da bude, eto, recimo za Svetog Trifuna, a može da bude i za razne druge namene, za bilo kakve vrste događaja gde želite nekome da izrazite svoje čestitke. Onda imamo takođe jednu isto tako, da kažem, univerzalnu, koja može da se pokloni nekoj voljenoj osobi ili u nekoj dragoj osobi u nekim raznim prilikama. Evo ovako ta čestitka, znači ima i tu zadnju stranu sa ovim lepim 3D srcima, tako da onako baš je elegantna i lepa i zanimljiva. Naravno imamo svadbene čestitke, ovako neke u retro fazonu, koje su meni posebno drage, pošto su zaista elegantne i prelepe. Recimo ovakav neki fazon. Imamo ovu koja mi je takođe izuzetno draga i prelepa, koliko možete da vidite.
Znači, jako lepa svadbena čestitka, čak sa 3D efektom. Možda čak može da bude i pozivnica za venčanje, ne mora da bude čak ni čestitka, nego može da bude i pozivnica za venčanje. I ima taj 3D efekt koji ne znam koliko možete da kažem, kvalitetno vidite ovako na snimku, jer kažem, uživo to sve mnogo bolje izgleda. Imamo čestitke recimo za useljenje u novi stan ili kuću, recimo ovakva varijanta. Ima tu sad raznih motiva, veliki izbor raznoraznih čestitki, da ih ne raspakujem sad sve, recimo srećno rođenje, takođe isto jedna čestitka za srećan prvi rođendan, pa onda jedna ovako modernija čestitka za srećno krštenje, ako nekome želite da čestitate krštenje, a ne želite to da učinite na onaj tradicionalan, da kažem, sa onim tradicionalnim motivima i tradicionalan način, takođe srećna slava, isto jedna ovako moderna i netradicionalna čestitka, kao što možete da vidite. Zatim čestitke za diplomu, za diplomski, za završenu školu, za šta god. Ima tu raznih, da kažem, raznih čestitki koje, recimo ove konkretno je dizajnirala jedna moja koleginica, tako da imamo za te neke dečije rođendane, prve rođendane, za devojčice, dečake, ima i ovih tradicionalnih čestitki, znači evo recimo konkretno za katolički Božić, pa onda imamo sa ovim pravoslavnim motivima. Dobro, ovo je opet dečija čestitka, pa imamo evo srećna slava na malo tradicionalniji način od onih koje sam malo pre pokazao, tako da ima široki izbor zaista motiva za svakoga po nešto, ko šta voli, ko voli tradiciju, izabraće tradicionalne motive, ko voli možda neki moderniji pristup, izabraće one neke druge, da kažem, modernije vrste čestitki. Sve te čestitke možete kupiti u maloprodajnim objektima Perins inženjeringa, adrese će biti ispisane u tekstu koji će pratiti ovaj video, i takođe možete svratiti u Milana Rakića 15 kod mene ovde u Štampariju i tu, da kažem, takođe kupiti čestitke ili naručiti da vam se odštampa neki određeni tiraž čestitki koji vam je potreban. To bi bilo to, nadam se da su vam se svidale čestitke. Šta da vam kažem, svratite, pogledajte, ako vam se šta svidi, kupite i vidimo se. Ćao!